nije mogao da snimak na kom se vidi kako je ovom Đoković... Bilo kakvih rud. Smeć, ušći. Ne, ja kažem muškarci, ne da se vidi kako je M. E, mikser, prav. Da, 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 da. Nego pa dovedemo mir. Bravo, šta da radimo? Ne. Mi smo radili. Ma daj, ma daj. Snimak iz Tel Aviva imao je milijunski pregled, jer je nova kolegica da pustu decu dok ne porašu pa sama da to desu. Da li nešto da je zaista moguće? Kako je bilo pogledati? Odlučiš se tačno. Ti žensko osjećaš se kao muškim.